Ćao svima, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Danas specijalno goste imamo kod mene u salonu. Pitanje je Sara i Jovan. Kao što znate, zaštitno lice Avon Mark linije proizvoda. I danas smo jako uzbuđene što možemo da vam predstavimo prvu liniju tečnih ruževa koju je izbacio Avon. Tako da danas ćemo malo da se igramo, da se šminkamo, da vam pričamo i tako. Ja sam Sari već odradila tem prosto da bi ubrzali malo korak i sad ću dodati malo rumenila, ovo je također iz Mark linije, u pitanju je nijansa Cheeky Melba i nanosim sa također Avon četkicom za rumenilo, malo na obraze. Nećemo previše da se fokusiramo na rumenilo zato što želimo opet da nam fokus bude na usnama. Na kapke sam stavila Avon bazu za oči i sada prelazimo na malo senke. Pošto želimo da se ostane jako jednostavno i lagano, koristit ću za oči umesto senki rumenilo koje sam već koristila i koristit ću malo senki za obrve. U pitanju je Brow Perfect Styling Duo nijansa Blond, također iz Mark linije. Zatim obavezan korak koji ja smatram da je stvarno jako bitan za svaku šminku jeste maskara. Danas ćemo koristiti Mark Vegan Style Volume maskaru. Sada ima jako uljene drugarice, tako da ćemo... A ta mi je stvarno trenutno omiljena jer bukvalno su toliko dugačke posle njih da mi zapinju za obrve i to je jasan znak da su odradile posao. Definitivno. Kad osjetite da vam udara u kapak, znači da su dovoljno uvijene i... Da, ili tipa kad staviš naočare i udara ostatko naočara, tad shvatim da je dobra maskara. Definitivno, ja stvarno trepavice toliko volim da naglasim, osjećam se nekako golo bez njih. Da, isto. Za kraj su nam ostale usne i imamo ovdje dva finiša, to su mat i sjajne. Koji su tvoji omiljeni? Da, kogod me prati zna koliko volim ruževe, da sam prosto opsednuta, tako da malo reći da me Avon obradovao sa ovom kolekcijom koja ima 10 u mat varijanti i 10 u shine varijanti. Ja ne mogu da se odlučim. Da. I pritom ima toliko lepih nude nijansi. Po 10 boja ima, tako da je stvarno teško. Da, sad vrtalo gledam i kao... Kao sad kad bi mogli da vas pitamo i da nam odgovori, koji da stavimo? Evo, pomimo se trenutno između ova dva, jedan je shine, drugi je mat. Ovaj mat je kao neka brownkasta nude nijansa, ona je whipped latte. Whipped latte, da. A ova svetlija, rozikasta je... Blushing. Blushing, da. Evo da sitno, mislim da moram naočiti da nosim. Tako da mislim da ćemo da stavimo ipak ovu blushing da vam se slaže uz ove... Da, za neki sveži look, prirodniji za dan, možda to ipak. Možda ćemo ovo, pa ćemo vam svakako pokazati više varijanti, a na kraju ćemo pokazati jedan jako interesantan lip art look koji možete postići sa ovim nijansama jer stvarno ima toliko. Nanosimo direktno sa četkice jer ćete tako dobiti punu pigmentaciju i kao što možete da vidite nema potrebe za dodavanjem više slojeva. Ono što vam odmah mogu reći jeste da... Evo je sada njuškam. Da njuškam. Da teško je suzdržati se. Kako cvetno, voćno, nekako baš sveže. Što je jako retko u karminima. Obično imaju neki onako dosta sladunjav i težak miris. Što nije svačim ukusu. Ali meni je ovaj miris strava. Ovo je prvi dnevni look, nadam se da vam se dopada. To je nešto što dosta i ja volim da radim na sebi i mislim da je generalno dosta svež i dosta je prirodan, a opet ste našminkane i opet izgledate dosta, kako bi to rekli, polished. Kažem polished, možda uglađeno onako, baš na mestu. I opet odmorno, sveže, negovano i ne izgledate prešminkano što je mnogima bitno u toku dana. Pre nego što krenemo na drugi make-up look, koji će biti, da kažem, isto neka dnevna varijanta, ali sa malo intenzivnijim ružem, jer znam da postoje mnogi od vas koji vole na dnevnom nivou da nose tamnije ruževe. Svakako ćemo prvo koristiti fiksator i osveživač. Ovo je i primer i setting spray, tako da će jako lepo poslužiti da osveži zapravo sam ten, a kada koristimo kimri.
a kada koristimo tamnije ruževe, bitno je da nam ten izgleda dosta sveže. Moj savjet vam je da definitivno brzo uzmete lepezu i da osušite to. Pa ja ne mogu! I onda će mnogo, da kažem, brže da upije taj setting spray i ostaće nekako... više će zapravo da fiksira i delovat će svežije i onda ne morate da onako da motarate rukama. Jo, genijalno. Za drugu varijantu ruža koristit ćemo Sarinu omiljenu nijansu Head Turner. Tako da ovo je prava, ona crvena nijansa, doduše ima malo onako da kažem na rozikasto podton, ali baš trunčica, više vuče na tu pravu crvenu nijansu i ova nijansa je mat. Pigmentacija. Ja ne mogu. Istetovirala bih ovu nijansu da skratim sebi muke. Da ne moraš svaki dan da nanosiš. Odlična nijansa i totalno je Sarajevo. Treba da nazovu Sarajevo. Možda će neki pomisliti, bože, zašto je nanosi crveni ruž bez olovke prethodno, ali vidite koliko je zapravo precizan i koliko se nanosi lagano. Tako da nije vam potrebno, možete i u brzini samo da ga nanesete bez ikakve muke. Za treći look koji ćemo vam pokazati koristit ćemo ovaj ljubičasti tečni mat ruž u nijansi Fabulosity. U principu baš jedna lepa, topla, ljubičasta nijansa i nju ćemo danas koristiti ne samo na usnama, već kao i liner. Tako da, danas ćemo malo da se igramo više. Znate da tečni mat ruževe možete koristiti i kao linere. Ja to često radim. Stavite malo na ruku, uzmete preciznu četkicu i krenete sa zezanjem i igranjem. Liner smo naneli i kao što možete da vidite, jako je suptilno, ali opet interesantno, nije nešto sad previše raznobojno. Sad ćemo istu boju naneti i na usne. Još jedan Fabulosity nanosimo na usne, ali pokazat ćemo vam i opciju koju možete da uradite posle, ukoliko vam je ovo recimo previše ljubičasto, ako nije vaš cup of tea. Ali miris, znači svaki put me zabljusne. Mnogo. Da, treba bukvalno da poručuš. Kako se tebi čini? Baš je dobro i strašno sam se setila to za eyeliner, morat ću da probam. Strava. Ukoliko vam je previše svega toga ljubičastog, iako je ljubičasto malo previše intenzivno za vas, malo za mene nije, možete da dodate preko i nijansu Love Spell. I ova nijansa je takođe sjajna i onda će nam dodati preko malo puniji efekat usana. A sada prelazimo na glavni deo ovog videa, to je zapravo lip art koji ćemo raditi. Ja ću prvo napraviti skicu prosto da znam gde ću iscrtavati koje nijanse, a onda ćemo da krenemo da se igramo sa ruževima. Prvi korak koji moramo da uradimo jeste da uradimo ove outline linije kako bi dobili oblik i kako bi znali gde ćemo da nanesemo koju boju. I za to ću koristiti četkicu Nail Art. Kada smo dobili outline, znam da i dalje deluje to sve nekako baš treba na kraju da izgleda, ali na kraju se to dođe na svoje, ne brinite ništa, pričate se dupom devicom, tako da bez brige. Prelazimo na nijansu koju smo prvo koristili za prvi look, u pitanju je nijansa Blushing, to je sjajna nude roze nijansa. I nju ću svakako naneti četkicom jer mi baš treba u malom polju
Tako da ćemo naneti samo na ovu rupicu koju smo ostavili praznu. Dobro, polako počinje da liči na nešto. Sljedeća nijansa koju ćemo koristiti je mat i ona se zove Whipped Latte. I ona je baš onako prava jedna bramkastu nude, čak malo hladnija, tako da će nam razviti malo ovu rozikastu priču i polako nas pripremiti za još jednu sljedeću bramkastu nijansu. I nanosim znači odmah u sljedeću rupicu. Opet se vraćam na liniju outline, opet se vraćam na ovu crvenkastu nijansu i popravljam sve linije koje su se u međuvremenu poremetile. Sljedeća nijansa nam je također mat i malo nešto tamnija bramkasta i toplija i zove se Dare to be Bare. Tako da ćemo nju naneti odmah u sljedeću prazninu. Ovo je neka kao cappuccino boja, ovo prethodno je bila iced latte ili tako nešto. Da, latte. A ovo je cappuccino. I za kraj imamo jednu sjajnu i baš tamu brown nijansu, u pitanju je nijansa Caffeine, ako sam dobro izgovorila, mislim, izvinjavam se, ali svakako bit će vam svi proizvodi napisani u opisu videa, pa možete pogledati detaljno nazive. I ovu nijansu nanosim u sam spoljašnji truglić. I ovo je kompletan make-up look. Ovo su nijanse sve koje imate u ponudi. Po 10 nijansi i od mat i od sjajnih ruževa, tako da imate da birate šta god vam odgovara, šta god želite. Za cijelo život nijanse. Ništa vam više ne treba. Kod mene su mat, kao što vidite, čepići su mat. Da, kod mene su sjajni. Ja sad kad sam ih malo prepoređala ovdje dok smo birali nijanse za lip art, ja sam bila, čekaj, koji su sad mat, koji su sjajni? I onda Sara kaže, pa vidi čepići se razlikuju. Da, i to stvarno dosta pomaže, pogotovo ako budete naručili više komada. Pa ih držite tako u djeloci, razbacane ili složene, opet lakše da znate, da ne morate da čitate sa bočica šta je. I kao što ste mogli da vidite i u samom demu, jako se lako nanose, veoma su pigmentovane nijanse i ove sjajne i ove mat. I lepo se osuše, u smislu neće vam se pomerati, neće vam skliznuti s usana, što je, smatram, jako bitno kod ruževa, jer ne biste da vam se razliju usta da delujete kao Joker. Naravno. Tako da, jako su dobre nijanse, veliki izbor boja, pigmentacija odlična, miris nestvaran, obe smo fascinirane mirisom. Moja nijansa trenutno na usnama je flushed i ona je mat i jako, jako prijatna je na usnama, nije uopšte ona teška, suva formula. Jesu oni mus, malo više gušća je formula, ali i dalje se tako lepo razmazuju, jako je precizan aplikator, ne trebamo olovka sa njima, mislim da su pokrili sve što su trebali da pokriju. A što se tiče Sarinog Lip Art looka, da vam nabrojimo i tu nijanse koje smo koristili još jednom. Kao outline smo koristile Irresistible. To je ova kao neka crvenka, zagasita crvena nijansa. Zatim smo koristili kao najtamniju u uglovima Shine nijansu Caffeine. Svakako divna nijansa, pogotovo ako volite taj kao shine efekt. I zatim imamo ovu srednju nude nijansu Dare to be Bare, jako interesantno ime. Onda imamo nijansu Whipped Latte. To je ova nude nijansa. Da, prelepo. Odlična je, odlična. I to je baš ako volite one bež nude nijanse, znači da nemate ni malo roze u sebi, što je jako teško pronaći danas. Svi su nekako na roze, ovo je baš prava bež nude. I imamo na kraju blushing, koja je centralna nijansa, ona je sjajna, ćeš moći. Da, evo. I to je onako nude pink nijansa koja ima shine finish, tako da ukoliko volite
ovako neke zanimljive make-up lookove ili part lookove, nemojte se plašiti da eksperimentišete, sad će pogotovo i noć veštica, tako da možete da se igrate, mi smo htjeli svašta da radimo, ali hajde da budemo malo ipak normalno. Umerenije, to je prava reč. Eto. Nadam se da ste uživali u ovom videu, ukoliko jeste, obavezno lajkujte, pretplatite se na moj kanal ukoliko već niste, obavezno bacite pogled na katalog i pogledajte ove tečne ruževe, ostavit ću vam svakako link u opisu videa, kao i sve proizvode koje smo koristili danas na Sari. I to bi bilo sve za danas, hvala vam puno svima na gledanju, ljubimo vas, hvala tebi Sara što si bila i vidimo se uskoro. Ćao!